Sad god game sam, ja čet, o teku zemlju, o teku. Dokaži mi da si šarmantan. Prijatelju, Italijanka, dosta smo igrali španke, sad ćemo malo Italijanke, da vidimo neke pozicije, pa ćemo da ubacimo levo, pa desno, pa ovamo. Tako je, lovac E7, dobro. Čekaj, stani, vidi srbi medlan, čekaj, stani. Danas si dobro raspoložen, pa svaki dan sam dobro raspoložen, dobio sam sedmicu na lateju. Pazi, pazi, ni GM neće remaš, ni IM ne da remaš, pa šta ti kažem, dobio sam zemljače sedmicu na lotu, zemljač, utefteriši tamo, utefteriši. I šta sad, prijatelju? Čekaj, stani, da te dodam za prijatelja, napravimo saradnju. Dobro, izvini, dodao sam 200 ljudi. Dobro, prijatelju, dao si mi 30 sekundi, for igramo na 3 minute. Prijatelju, to se neće jedno dobro završiti. Ej, daj mi kolobar na 10 vapa za početak, pa ćemo da se dogovorimo. Prijatelju, pratiš nešto, tu, tamo, pa vamo, drži vodu onamo, čekaj stani rolovano, čekaj stani, drži vodu, dobro, prosti, izvini, u srcu mi mesta, D4, pojedeš i utvorit ću ti zver, D4, pojedem. No, D4 u tekvu, šta sad, pa šta sada radim, gričko i micko je, i pojedem, i jele, 3, drži vodu. Možda sam malo slabiji, ali dobro, nema veze. Ne, D, dama D3, tu pa tu je. Jeli, ima pravo tu pa tu da stanem, prijatelju. Prijatelju moj, koje su ti cipelice? Izvini, ima pravo da pevam. Brian je došao kao net. Da si idem neče. Vidi ovo, dede čovek je. Vidi što dede čovek. Prijatelju, postavio si mi životinju, je. Pa to odmah da baciš, odmah to baci u džubre. To nema da gledaš dalje, brate. To, prijatelju, nema da gledaš dalje. Jedan kroz jedan. B3, F5. A u sunce ti poljubim. Sudija, mogu da vratim, sunce ti poljubim, sudijsko, nisam vidio. Sudija, sunce ti poljubim, sudijsko, mogu da vratim. Gde nalazi ljudi ove ideje? Nikad mi neće biti jasno, iskreno, tu pa pojedem ovde, prijatelju. Prijatelju, tu pa pojedem ovde, veći. A ti ćeš ovde da pojedeš, on će da me čačkaš nešto, a? Nevjerovatno. Pojedem ovde. Šah, pomeri se, pojedem ovde. Pojedeš tu, pojedem ovde. Pojedeš. Jo, pao plafon nije. Dobro, paće plafon, ne brini, veći. Ne brini ništa, prijatelju, ovde, ako ne padne plafon, neće nigde, veći. Topa 4, topka 4, da se prebacim, jedna ideja. B3, C4, LB2, druga ideja. Izvini, nisam vidio. Pretiš tu, prijatelj. Nevjerovatan čovjek je. Pazi, težak čovjek za saradnju. Prijatelju, pa ne možeš tako igrati, znaš, tu pa tamo, pa tu pa ovamo, pa tu pa ovamo i tako dalje. Ali se došlo kao 10 minuta, čekaj stani, sa idejem da, znaš, da se prebacim. Mogu, a, ima i toga. Čekaj, stani, otvori mi svoja vrata. Samo da otvorim zvere, pa posle možda pričamo. Samo, prijatelju moj dobri, da otvorim ja zver, pa posle možda se dogovorimo. O, da, dođi kod nekija zemljače, napad, 10 vapa, minimum. Vidiš šta pojede čovjek, brati. Prijatelju, ti stvarno misliš da to možda prođe ovde? Aj, pojedem jedan, pa ti dokazuj. Dokaži mi da si, ja vidi ovde jedan, čekaj, stani da ti dam jedan. Čekaj, čovjek sa stilom, je. Evo, naš, neke pozicije, objašnjavam intermajstoru, kako se igraju neke pozicije? Dođi mi, intermajstore! Vidi ovo, brati mene. Čemu se nada, zemljače? Baci tu džubre, zemljače. O, džubre, zemljače. O, džubre. Vidi ovo, brati. Prijatelju, pazi, sve možemo da se dogovorimo, ali da igraš sa figurom manje, to ne može da se dogovorimo. Vidi ovo, brati mene. Ti, prijatelju, ti stvarno misliš da će plafon da padne ovde? Pivo! Tako je, prijatelju, promenimo po jedno drvo. Easy money, 5. Tako je, prijatelju, ajde promenimo po jedno drvo. Ovo si dalje igra. Dođi mi Inter, majsto. Ore, izvini, imam pravo da pevam. Puljena paprika, prvi deo. Gričko i micko. Tako je, Inter, majstore. Sad se uvati za tikvu. Sad se, prijatelju, moj Inter, majstorski uvati za tikvu. Vidi ovo, čekaj, stani ovde. Prijatelju, 3-5, 3-6. Imaš, prijatelju, čisto figuru, manje igraš dalje. Šta igraš, prijatelju? Kolo. Vidi ovo, prijatelju, šta igrajte. Prijatelju, ću tu, prijatelju, moji dobri, baci to džubre. De, zemljače, de, dođi mi Inter, majstore. Vidi ovo, brati. Ovaj zemljak definitivno, znaš, ono, ja ne znam, stvarno ne znam, šta da ti pričam kad sve znaš, aaa, ima i toga, znači, Grčića Milenka, tako te volim, prijatelju, Grčića Milenka, prvi deo. Čekaj, stani, nema koliko ima delova Grčića Milenka, treba mi za novine, treba mi za novine. Aaa, ima i toga, znači. Ima i toga, čak i stani da te našo malo takni, ne takni, bit će prijatelju vrlo brzo da ti deki kaže cung cvang, samo da ti javim, prijatelju moj dobri, vrlo brzo će da bude ovde cung cvang, prijatelju, ne znam, ne vidi me, pa ne vidi me, pa izvini, ne vidi me, pa dođi mi Inter, majsto, ore, vidi ovo, prijatelju, zašto igraš ti ovo dalje da mi je znati,
Zašto prijatelju moj Inter Majstor igraš dalje? Good game server. Piši tamo i treba da pišeš.